Mnogo je visoko voda. Ajde. Ah, shit. Provuci ga samo i zakači na drugu stranu! Daj mi samo nečemu da prst ovaj. Slomio ga. Jes puno košta. A ovo sam htio da se odgurnemo. Daj mi samo neki, brate, sasvim da vidije. Izaći.
bolje da pali. Srbece! Ajde, izađi ti to tamo. Jasno, drži se gore. Jasno. Atko! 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 Atko, bre! Ja sam bili tamo pokušavali. Kaži ja ti da pazi na ruke tamo kad se drži, kad se stavi. Znači, nemojte dirati